On ide jako dobro svojim oporavkom, samo sad bitno je da on ne požuri, jer to je ozljeda koja je zahtjevna, koja traži puni oporavak. Ja ne sumnjam u njega, njegovu želju i koliko on radi dobro, koliko radi kvalitetno, koliko se sprema, ali treba biti oprezan. Treba biti oprezan i ja ga očekujem, ako bude sve u redu, da on u svibnju bude na terenu, da odigra poneku utakmicu i da bude spreman za okupljanje reprezentacije.